Pratite novi dan u nastavku o Kopaonik Biznis forumu. Treći dan ovog foruma posvećen je uglavnom bankarskom sektoru, privatizaciji, ali i infrastrukturi. Taj panel otvorit će ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović, koja će govoriti i o infrastrukturnim projektima u Srbiji, kako o onima koji su završeni, tako i o onim planiranim. Evropska investiciona banka od 2001. godine obezbedila finansijska sredstva u ukupnom iznosu od 4 milijarde i 800 miliona dolara za projekte u Srbiji koji podržavaju sve ključne infrastrukturne sektore kao i za mala i srednja preduzeća, industriju, uslužne delatnosti i lokalnu samoupravu. U nastavku razgovaram sa šeficom predstavništva Evropske investicione banke za Zapadni Balkan Dubravkom Negre, koja je i panelistkinja na Kopaonik Biznis forumu upravo na temu infrastrukturnih projekata koji će otvoriti ministarka građevinarstva. Dobro jutro i hvala vam što govorite za N1, gospođo Negre. Dobro jutro. Evropska investiciona banka obezbedila je značajna sredstva, kao što sam naveo, za projekte u oblasti infrastrukture. Šta je konkretno urađeno tim sredstvima? Pa urađeno je puno. Prošle godine završen je putni koridor 10. To je izgradnja više od 150 kilometara autoputa koji spaja Srbiju sa Severnom Makedonijom, ali i Srbiju sa Bugarskom. Evropska investiciona banka je najveći finansijer tog projekta sa 579 miliona evra. Pričamo o uštedi u putovanju od više od sat vremena. Pričamo o bezbednijem saobraćaju. Pričamo o tome da je Srbija bolje povezana sa okolnim zemljama. Nije samo putni koridor nešto na čemu mi radimo. Počeli su projekti koji imaju za cilj da poboljšaju rečni vodni transport kroz Srbiju. Dunav je velika reka koja prolazi kroz Srbiju. Njen potencijal nije bio dovoljno iskorišćen u zadnjim godinama. Počeo je taj ciklus. Radovi na brodskoj prevoznici Đerdap su u toku. To je projekat koji se finansira iz bespovratnih sredstava, znači iz donacija Evropske unije, zato što je važan prekogranični projekat koji spaja Srbiju i Rumuniju. Radimo na novom investicionom ciklusu kontrole leta Srbije i Crne Gore. To su projekti koji imaju za cilj da poboljšaju vazdušni saobraćaj, bezbednost vazdušnog saobraćaja. Srbija je deo evropskog neba i Evropska investiciona banka učestvuje u tom projektu sa 45 miliona evra finansiranja. Toranj novi na aerodromu Nikola Tesla treba uskoro da počne sa radovima. To su samo projekti koji se tiču transportne infrastrukture i koji obezbeđuju bolju povezanost Srbije sa regionom, ali i sa zemljama Evropske unije. Takođe, mi ulažemo dosta u socijalnu infrastrukturu, u zdravstvene ustanove. Klinički centar u Beogradu napreduje sa radovima, kao što verovatno svi građani Beograda mogu da vide. Nadamo se da će se on uspešno i okončati. EIB je opredelio za zdravstveni sistem u Srbiji nekih 200 miliona evra ulaganja. To je bitno da se zdravstveni sistem zapravo postane više odbramben i vidimo koliko je bitno to i u ovom periodu, znači u ovom novom dobu. U toku je modernizacija i izgradnja oko 130 osnovnih i srednjih škola širom Srbije, koja opet ima za cilj da obezbedi bolje uslove za svu decu u tim školama, u raznim opštinama, da jednostavno imaju bolji pristup boljem i modernijem obrazovnom sistemu. I da kažem, to su samo neki od projekata koji su trenutno u toku, tako da dosta je urađeno, ali dosta je u planu. Evropska investiciona banka prošle godine je započela ciklus investicija u infrastrukturne i druge projekte u Srbiji sa više od pola milijarde evra. Izjavili ste da će u najboljem slučaju sva sredstva biti upotrebljena do 2022. godine. Da li sve ide u tom smeru?
Pa svi veliki infrastrukturni projekti zahtevaju vreme, zahtevaju dobru pripremu, zahtevaju dobro nadgledanje, odnosno upravljanje tim velikim projektima. Ono što je otpočeto ove godine, odnosno prošle i što se nastavlja, to je veliki projekat izgradnje kanalizacione mreže u Beogradu, u opštini Palilula, ali takođe su u pripremi i projekti u Borči, Ovčiju, u Kaluđerici. To su, da kažem, projekti od vitalnog značaja za poboljšanje uslova života građana, kanalizacioni sistem koji grad Beograd u tim opštinama nema i nije adekvatan. Takođe, u planu je da počne realizacija izgradnja vodovodne mreže u 25 opština širom Srbije. To je takođe projekat koji EIB finansira. Oba, da kažem, i kanalizacija i vodovodna mreža su ulaganja od nekih 85 miliona evra, ali je bitno i da su ti projekti dobili bespovratna sredstva iz naše institucije, znači donacije, što za pripremu, što za ulaganja od nekih 13 miliona evra i mislimo da je to bitno pre svega jer su to projekti koji donekle utiču na najnerazvijenije opštine, na najsiromašnije opštine, gde ljudi nemaju dovoljno uslova da plaćaju adekvatno te usluge i cilj je, da kažem, i tih donacija da te investicije postanu što više priuštive za građane u Srbiji. Projekti su trenutno u pripremi i mi se nadamo da će sa investicijom početi u toku ove godine. Što se tiče opet regionalnog povezivanja, takođe dva velika projekta trebaju da počnu s realizacijom. To je rehabilitacija železničke pruge između Niša i Dimitrovgrada. To je deo Koridora 10 koji se prostire od Austrije do Turske, jedini koji nije elektrificiran, znači gde vozovi i dalje idu na dizel vuču, što bitno usporava saobraćaj na tom panevropskom železničkom koridoru i on će jako puno pomoći da se unapredi železnički transport, što brzina putovanja, što bezbednost putovanja. Takođe je u planu da počne sa realizacijom projekata izgradnje autoputa između Niša i Pločnika. Znači, to je na jugu Srbije, u Topličkom okrugu, koji je takođe dosta nerazvijen i izgradnja tog autoputa u iznosu od 36 km će sigurno imati pozitivan uticaj na ekonomski razvoj tog dela Srbije. EIB finansira oba dva projekta, jedan sa 100 miliona evra izgradnja autoputa i 140 miliona evra za rehabilitaciju železničke pruge. I opet da napomenem da su to projekti koji su obezbedili značajna sredstva donacija iz Evropske unije, znači bespovratnih sredstava koji su čak u iznosu od preko 80 miliona evra, znači veoma značajna sredstva da bi se poboljšala, ubrzala realizacija tih projekata, ali da bi bio manji fiskalni pritisak na budžet Republike Srbije, da bi opet projekti bili što više priuštivi i za građana, ali pre svega i za državu. Na panelu ćete govoriti upravo o infrastrukturnim projektima u Društvu ministarke građevinarstva. Čemu ćete posvetiti najveću pažnju? Pa ja ću definitivno posvetiti pažnju značaju regionalnog povezivanja, značaju povezivanja Srbijom sa okolnim zemljama. Srbija je, da kažem, u centru Zapadnog Balkana i zaista mora da vodi računa da bude dobro povezana transportno, ali i svi drugi načini povezivanja, što energetsko povezivanje da bi se obezbedila bolja bezbednost i snabdevanje energijom. U tom cilju želim da napomenem i napomenuću na panelu da je EIB doneo pred kraj prošle godine revolucionarnu politiku što se tiče finansiranja energetskih projekata, a to je da će do kraja 2021. prekinuti sa finansiranjem svih projekata koji imaju vezu sa fosilnim gorivima. Da kažem, mi smo prva finansijska institucija na svetu koja je donela jednu tako radikalnu politiku, da sva naše aktivnosti moraju biti usklađene već od kraja ove godine sa Pariskim klimatskim sporazumom. Mi želimo time da damo primer i podstaknemo
i javne institucije, ali i privatni sektor da razmišljaju o održivoj životnoj sredini. Stanovnici ovog regiona su definitivno ove zime, ali i prošle i prethodnih bili svedoci koliko je bitno živeti u održivoj sredini sa zdravim, čistim vazduhom. Mislim da svi moramo da počnemo da razmišljamo i da radimo sa pozitivnim primjerima kao što mi želimo da postavimo je da kažemo svima moramo se mobilisati. Nisu naravno naša sredstva dovoljna, iako ćemo pomoći tranziciju u Evropskoj uniji i već smo se obavezali da pomognemo investicije od preko 100 milijardi evra u Evropskoj uniji za upravo onim zemljama koji najviše se oslanjaju na fosilna goriva i koji zapravo imaju potrebe za velikim ulaganjima da bi ostvarili tu tranziciju, ali želimo i također da kažemo zemljama u ovom regionu, ali i Srbiji, da smo tu da ih pomognemo, da osmisle kako da pređu i pomognu prelaz ka čistijoj, zdravijoj ekonomiji, zelenoj ekonomiji, cirkularnoj ekonomiji, znači svemu onome što treba da pomogne da Evropa kao kontinent postane klimatski neutralna do 2050. godine, kako je zacrtala i Evropska komisija i na što su se obavezale članice Evropske unije. Ali ovaj region je sastavni deo Evrope i on mora da se uskladi i sa tim, da kažem, ciljevima i zemlje sve u regionu su i rekle da su spremne da naprave jedan sličan zeleni dogovor, što između sebe, što sa članicama Evropske unije i mi smo tu da pomognemo upravo tranziciju, odnosno prelaz i ovog regiona koji znamo da se oslanja dosta na fosilna goriva, svoje privrede, ali i stanovnici, da želimo jednostavno da im u tom cilju pomognemo. Da li ono što je do sada urađeno kada je reč o infrastrukturnim projektima dovoljno? Kada su u pitanju projekti, šef misije MMF-a u Srbiji Janke Smartejn istakao je na jednom od panela da je napredak u oblasti infrastrukture napravljen, ali da je neophodno još ulaganja. Pa ono što mi se definitivno slažemo sa MMF-om je da je nivo kapitalnih investicija još nedovoljan u Republici Srbije, koja je dosta značajan skok napravljen, odnosno na prethodne godine. Nivo ukupnih javnih ulaganja je negde na 23% bruto društvenog proizvoda, što je pomak u odnosu na prethodne 2 do 3 godine, znači za nekih 17, 18, 19% napravljen je pomak na 23%. Međutim, kada se priča o kapitalnim ulaganjima, Srbija je na negde od nešto preko 4% bruto društvenog proizvoda. Za zemlju u razvoju stav je da je neophodno da kapitalna ulaganja budu na nivou od 6 do 8%. Zašto? Zato što su ona bitna za posticanje ekonomskog razvoja, održivog ekonomskog razvoja, zato što su bitna javna kapitalna ulaganja za posticanje ulaganja i privatnog sektora koji je jako neophodan, ali pre svega da bi se došlo do tog održivog nivoa, i to je ono što je i MMF juče o tome govorio, a sa čime se mi u potpunosti slažemo i svi naši izveštaji, je da treba da postoji dobra prioritizacija projekata, dobro pripremljeni projekti, da se izbor kapitalnih ulaganja bazira na studijama opravdanosti, ekonomičnosti, na tome kako su projekti pripremljeni, da li je zaista ispoštovan ceo ciklus pripreme tehničke dokumentacije da bi moglo da se uđe u realizaciju i onda ono što je jako ključno, to je nadziranje, odnosno taj monitoring kako idu javna kapitalna ulaganja. S tim u vezi MMF je zagovarao i mislim da su koraci u tom pravcu napravljeni pozitivni, da postoji jedan odbor koji će nadgledati upravljanje javnim kapitalnim ulaganjima u okviru Ministarstva finansija i mi smo jako
zadovoljni, da smo čuli da su koraci dobri, u dobrom pravcu napravljeni i nadamo se da će oni dati i očekivane rezultate. Ali opet sve polazi od planiranja, prioritizacije i onda naravno uspešnog nadgledanja. A to je zašto? Da bi se izbeglo da projekti kasne, da imaju problema u realizaciji, da budu nedovoljno pripremljeni. Za to su neophodne i finansijska sredstva, naravno, kojih možda u prošlosti nije bilo dovoljno. Ono što smo se mi trudili kao najveća i finansijska institucija na svetu, ali ona koja je zaista jedna od najvećih u ovom regionu koja posluje, to je da stavimo na raspolaganje što više bespovratnih sredstava našim partnerima za pripremu projekta i mi to i dalje radimo. Kao što sam pomenula, grad Beograd, evo u toku je realizacija oko 2 miliona evra bespovratnih sredstava da se pripreme projekti, recimo kanalizacije u gradu Beogradu, jer jednostavno mislimo da će time brže da se podstakne realizacija i uspešna realizacija tih projekata. Na kraju, ono što svakako zanima i stručnu i širu javnost, kako i koliko pojava koronavirusa uticala na investicije? Pa mislim da svi treba da još sačekamo da vidimo kako će uticati. Ono što definitivno možemo da vidimo to je da su finansijska tržišta u crvenom. Tržišta kapitala su dostigla najniži nivo od globalne finansijske krize. To i govori indeks američki 500 najvećih kompanija rankiranih na listi u Americi, listi kapitala. Mislim da je to definitivno vest koja sa budnim okom prate i svi oni u Evropskoj uniji, znači ne samo u Kini i u Americi. OECD je upozorio da postoji opasnost da se globalni ekonomski rast smanji čak za pola ove godine, što definitivno zemlje treba da se pozabave time kako mogu da smanje negativne efekte ovog virusa i ove pojave. Mislim da su u tu svrhu Centralna banka Evropske unije, ali i ministri finansija da će voditi razgovore na tu temu, da vide kako mogu, da kažem, nekim određenim merama sa tog nivoa da pomognu, odnosno da smanje negativne efekte. Italija, naravno, koja je najviše pogođena, već razmišlja o tome kako da ublaži sa finansijskim sredstvima, odnosno dodatnim ulaganjima u ekonomiju, kako da smanji te posledice. Što se nas tiče, ono što u ovom regionu pokušavamo da uradimo, to je da osnažimo zdravstveni sistem, da on bude otporniji, ulaganjima upravo u modernizaciju bolnica, u rekonstrukciju kliničkih centara, koje su naravno ustanove koje su prve na udaru kada dođe do ovakvih pojava i kao što sam pomenula u Republici Srbije već to slučaj. U Nišu je izgrađen i završen klinički centar koji ima za cilj da 2,5 miliona ljudi gravitira ka toj ustanovi u južnom delu Srbije i mislim da je to bitno. U Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj takođe smo završili, odnosno finansirali izgradnju koja je završena kliničkih centara i u Banja Luci i u Bijeljini. U toku je, kao što sam rekla, izgradnja u Beogradu. Mi želimo jednostavno, i to je naš doprinos, da pomognemo da zdravstveni sistemi, zdravstvene institucije budu bolje, imaju bolje uslove da se bore sa ovakvim pojavama, a kakve će to efekte imati na ekonomski rast, ostaje da vidimo. Ono što smo svedoci to je da su veliki sajmovi, velika okupljanja otkazana u Evropi i to je nešto što mislim da svi treba da ispratimo sa pažnjom i da vidimo, a pre svega donosioci odluka na centralnim nivoima kako mogu najbolje da pomognu da efekti se ublaže. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili za gledalce N1 i naš program. Bila je to Dubravka Negri iz Evropske investicione banke. Ostanite i dalje uz Novi dan.